Ako svest se budi, slobodu nudi. Svuda, svuda stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je svud, nemamo kud, nemamo kud. U nama je ljudba za sve. Pogođeni smo! Napad je na trafostanicu u sektoru D! Još jedan napad! Moramo da saznamo koji iz ovoga blokirajte oblast! Šta? Šta se događa? Problem sa duhovima. Drago mi je da si došao, Logi. Dugo se nismo videli. Dugo, dugo! Mnogo stvari zahteva moju pažnju, Lorde Nene. Nadam se onda da te razlog zbog koga sam te pozvao neće uznemiriti. Postoji novi projekat na kome treba da radiš. Gospodaru, kako vi zapovedate. Sabo! Upoznajte generala Logija sa našim najnovim planovima. Planovima, Kao što znate, generale, dugoročni projekat rekonstrukcije Kraljevskog grada će uskoro biti gotov. 80% radova je završeno, a naši izveštaji o napretku pokazuju da su ostale samo manje prepravke. Kao rezultat toga, značajan broj vojnika, kojima je zadatak bio da štite radove, će sada biti slobodno za trenutnu prekomandu. Šteta bi bilo ne koristiti taj resurs. Te trupe će postati naše napadačke snage, a ti ćeš ih voditi. Ti si zadužen, vodi ih! Počastvovan sam. Ovaj odred je pun gospodara Senki. Hoću da iskoristite maksimum svojih mogućnosti. Očekujem rezultate u najkraćem roku. Da, bit će kako želite. U tom slučaju, evo šta želim. Uništi one dosadne gospodare Senki koji nam kvare planove. Zolu i ostale, ali Lorde, oni su... Svestan sam činjenice da trenutno nisu organizovana jedinica, ali ukoliko ih ostavimo, mogli bi u budućnosti da predstavljaju ozbiljnu pretnju, zar ne? Naravno da ste u pravu, gospodaru. Uništi ih pre nego što im se ukaže prilika za to, generale. Uništi ih! Pre nego što čačkalica postane ogromno drvo. Da, gospodaru. Poručnik Dragnov glavni. Aha.
Dakle, srećni poručnik odlazi u borbu, jeli? Mora da sa sobom vodi i odred o kome je Nene pričao. Wow! Znači to veliko čudo je Džibral zamak! Moraš da priznaš da je sjajan! Nikad nisam video građevinu tako veliku! To je više od zgrade. To je u stvari utvrđeni grad. Maru? Da bi se grad zaštitio, nalazi se unutar zamka. Tačno! U Džibralu sve se nalazi unutar zidova zamka. Inače, za slučaj da vas zanima, ništa veće od ovog zamka ne postoji na svetu. Sada kada sam stigao kući, sve ostalo će biti u redu. Uradili ste odličan posao time što ste me doveli ovamo. Mora da ste sada jako ponosni, a? Veruj mi, starče, nismo imali u planu da naletimo na tebe. Sigurna sam da ne treba da te podsjećam. Da, svestan sam. Prepusti to meni. Nisam zaboravio svoje obećanje i nameravam da ga ispunim u celosti. Stani! E? Jeste li vi oficir? Izgledate kao pripadnik vojske. Treba mi vaše ime, čin i ispostava. Moje ime je Legolas. Ja sam generalni regionalni inspektor nacije Džibral. Prešao sam dalek put i sa sobom doneo veoma važan izveštaj za centralnu komandu. I? Ništa ne piše o tome da ga očekujemo, a izveštaji koje ja imam ukazuju na to da bi ovaj čovjek trebalo da je mrtav. Jesi li siguran u to? Bolje proverite ponovo. Izvinite, gospodine, ali ćemo morati da ovo malo bolje ispitamo. Šta to radite? Izvinite, ali u čemu je ovde problem, gospodine? Jeste li vi prijatelji ovog gospodina? Ne, naleteli smo na njega dok smo putovali. Ako ste putovali, onda nikako niste mogli da znate. Građani su trenutno veoma uznemireni. Izgleda da imamo duhove. U ovom mestu stvarno ima duhova! Maru! Desilo se nekoliko jako čudnih incidenata širom grada u poslednje vreme. Mnoge lokalne prodavnice su pretumbane. Elektrana je ukrašena svećem. Klupe i drveće u parku su bili okrenuti naopako. Moguće je da to nije ništa više od bezazlenih šala, ali su se meštani unervozili, pa smo pojačali patrole. A sad smo još i otkrili da se neko predstavlja kao mrtvi oficir. Sve je to vrlo sumnjivo. Prijatan dan. To je čudno. Znači, stari Legolas na kraju uopšte nije neka bitna osoba. Ovo je čuveno! Ne mogu da verujem da sam optužen! Kad budu saznali ko sam stvarno ja, leteće glave, obećavam vam to, a počeće sa onim glupim vođom patrole! Nemoj da se ljutiš, samo me odvedi kod kralja i predložiš da ćeš orden ili tako nešto, šta kažeš na to, a? Šta hoćeš? Treba da nam odgovorite na neka pitanja. Nisi valjda golicljiv? Evo nas u Džibralu. Šta radimo sada, Zola? Još nisam sigurna. Htela sam da nam Legolas posluži kao posrednik i ugovori nam sastanak sa kraljem. O, da, kao da bi to upalilo. Čak i da nije uhvaćen, nikada nas ne bi proveo unutra. Lik je potpuni prevarant. To nije tačno. Nije nas lagao, Šu. Onda ne razumem šta se dešava. Kako je uopšte završio mrtav u papirologiji? Verovatno nije uradio ništa loše. Ali kako je očekivao da nas upozna sa kraljem? Maru! O, hej, tako je. Ako hoćemo da vidimo kralja, jednostavno treba da rešimo misteriju ovog duha. A? Da li ja moram sve da uradim? Kraljevi daju nagrade onima koji učine dobra dela, zar ne? Da, zvuči kao odličan plan! Ima smisla. Ako možemo da sprečimo incidente, kralj će želiti da nas upozna. Ha, prešli smo toliki put do Džibrala da bi postali lovci na duhove. Moglo bi da uspe. A? I pomoći će nam da razumemo šta se dešava. Onda je odlučeno! Tražit ćemo dok ne nađemo duha! Tako je! Da, naravno. Poredimo beleške, šta smo saznali? Okej,
Ja ću početi. Prvo, za sada oni nisu ništa više od običnih šala, ali ih je nemoguće zaustaviti. Nema veze koliko dobro ljudi zaključaju. Neko i dalje može da se uvuče i uništi radnje. Kao vampir koji se kreće pod okriljem kave! Ne tako. Mislim da su glasine da je duh odgovora nastale iz jednostavnog razloga, jer se u većini incidenata ne mogu ni naći tragovi provale. Pa, to nije cela priča. U nekim slučajevima postoje svedoci. Prema njihovim izjavama, počinilac je dama koja je nosila kišobran i odeću koju su uništili moljci. I to je razlog zbog kojeg su mislili da je duh. Zbog njenog izgleda. Ne, nije tačno. Razlog zbog kog ona izgleda kao duh je zato što ona stvarno duh. Pre 50 godina žena trgovca je lažno optužena za strašan zločin, bila je bačena u tamnicu i priča se tragično završila, Maro. Kažu da njen duh luta ulicama grada iz noći u noć, uništavajući ga iz osvete. Ne moraš da budeš tako dramatičan. Šta je, uplašila si se? Samo mislim da verovatno postoji logičnije objašnjenje. Pored pitanja ko ovo vodi, zašto ovo radi, sa kojim ciljem? Odlično pitanje. Šta se dobije preturanjem police i izvrtanjem klupa? Jedini način da dobijemo odgovore na ta pitanja je da pitamo samog počinioca. Morat ćemo da patroliramo gradom dok ne nađemo onog ko ovo radi. Pričaš o potragama noći, zar ne? Naravno. Testiranje tvoje hrabrosti preko dana ne bi bilo upola zabavno. Kluke, zašto vrištiš? Izvinite. Zar ne možeš da sačekaš da se desi nešto strašno? Hajde, prekinite se izmotavanjem i da krenemo. Čekajte mene! Spremni da ovo shvatite ozbiljno? Trebalo bi da se razdvojimo. Nismo efikasni u ovolikoj grupi. Shu i Maru Maro, vi se koncentrišite na ovaj sektor koji ćemo zvati oblast B. Jiro i Kluke, vi krenite sa mnom. Mi ćemo istražiti južno odavde u oblasti A. Shvatate? Oblast A i oblast B, Maro. Šta misliš da ćemo naći tamo? Idemo. Mogu li da te pitam nešto? Valjda. Pa, misliš li da je sve ovo što se dešava stvarno delo duha? Da, apsolutno. Ali ja imam šesto čulo koje me upozori kad su duhovi u blizini. Nadam se da radi. Maro? Neko ili nešto. Moramo ga pratiti. Da. Nestalo je. Ali bilo je tu. Maro! To je duh, kao što se i priča. Našli smo duha! Vraćaj se ovamo! Pobeći će nam! Ne ponovo! Vi ste oni klinci od danas! Prošla je ponoć. Zašto ste ovde? Jurimo duha! Prošla je ovuda! Maro! Da si rekao? A kako možeš da budeš toliko siguran da je ono što si video duh? Prosto, imala je kišobran. Nema sumnje. To je žena koju pokušavamo da uhvatimo. Ču! Evo je! Sada je imamo! Stani! Nestala je! Kako? Ovo je slepa ulica! Imam loš predosećaj u vezi sa ovim... Upali smo u njenu zamku! Odakle je to došlo? Mislim da je iz oružarnice. Idemo! Zarobljeni smo ovde ili si to zaboravio? Imamo senke da nas izvuku. O, da, upravo si. Mnogo si pametniji nego što izgledaš, Ru. Ba što, ne mogu da kažem isto za tebe. Šta si rekao? Brzo i efikasno, stvarno je dobra u ovome. Moram i sebi da odam priznanje. Mislim, ne bi uspjela da ovo izvede da nisam odvukao pažnju stražarima. Sada, vreme je da završimo sa ovom operacijom tačno na vreme. Ne može prostije.
Neko je razneo vrata ružarnice. Ko ste vi, gospodine? Kako su svi uspeli da se izvuku iz one uličice? Lično sam zaključao kapiju. Ja to postajem nepažljiv? Ti stojiš iza incidenata sa duhovima, jel tako? Nemoguće, Marot! On ne može biti iza njih, osim ako nema saučesnika. Čemu pričaš? Ovde je na mestu zločina, zar ne? Da, ali nije dama i nema kišobran. Kada malo bolje razmislim, možda si u pravu. Možda mogu da vam pomognem sa vašom zagonetkom. Dozvolite mi da vam predstavim svoju prijateljicu. To je dama! Ona je senka! Naravno, to objašnjava kako je ulazila u zaključene sobe, a da niko ne primeti. Uspeli smo da sve nateramo da misle da u gradu ima duhova. Da nije bilo nas, možda biste se i izvukli. Mi smo nosioci pravde! Mi se borimo sa zlikovcima kao što si ti, Marot! Trebalo bi da odstupite. Trebalo da odstupiš. Samo senka može pobediti senku, Maro. Ne znam da li je to senka ili neka druga iluzija. Naš posao je da zaštitimo grad. Idemo! Stanite, ne možete da pobedite! Hajde, Maro, Maro! Dobro! Obojica, gospodari senke, to objašnjava kako ste uspeli da pobegnete. Međutim, vi ste samo deca. Ne možete da pobedete iskusnog gospodara senke. Hoćeš da se kladiš, pričalice? Puni ste samopouzdanja. Vreme je da vas vratim u realnost. Les Joconde! Će ti mnogo više moći od toga da bi pobedio. Pobeda ne zavisi od moći, samo od veće inteligencije. Šta to radiš, šu? Prokletstvo! Pa dve glave su bolje od jedne! Obe vaše glave ne vrede kao jedna. Previše je jak! Ma daj! Samo misliš kao slabić! Ne mislim! Dokaži da grešim! Hajde da završimo s ovim! I hoću! Čekaj! Ali zašto? Spreman sam! Ugao je loš! Pogledaj! Ako me budeš gađao, učinit ćeš mi uslugu. Raznećeš ovu oružarnicu, što je bio moj zadatak. Zato molim te, pucaj! A zašto misliš da sam ja zabrinut? Hej, jel moraš da pričaš? Dobro, pucaj. Na kraju radit ćeš moj posao umjesto mene. Dupli napad, a? Nema veze što pokušavate. Mogu da se branim od vas zauvek. Zaglavljeni smo. Ne možemo da prođemo njegovu odbranu. Hajde, koristi maštu, klinac. Pokušavam. Ako ne mogu da ih gađam vatrom, sirovom snagom ću ih uništiti. Bolje odustani pre nego što ga pustim na tebe. Jel bi tvoje pretnje trebalo da me uplaše? Nisam se ni oznojio u ovoj borbi. Ovo je stvarno smešno. Ako ste vi najbolje što čibralima, bolje im je da se odmah predaju. Sada, ako biste me vi glupo ne izvinili, treba da uništim jednu oružarnicu. Trebalo je da znam. Zaobići sve one zaključane prozore i vrata da bi se počinili svi ti vandalizmi u tako kratkom vremenskom periodu, nemogući su za običnu osobu, ali laki za senku. A ko si ti? Napravio si 17 incidenata. Od toga su 3 na bitnim građevinama. Ostalih 14 napravljeni su da liče na šale. Istražila sam svaki od njih. Incidenti na 3 bitne građevine su napravljeni da izgledaju kao obične šale, ali su bili ozbiljni činovi onesposobljavanja odbrane grada. Okrenuti svu komunikacionu opremu naopako i na taj način onemogućiti njen rad. Napraviti da izgleda kao da je neko napravio banketa, usput iskoristiti sve zalihe hrane. Ukrasiti centralne gradske elektrane cvećem i trakama, ali usput uništiti opremu koja se nalazila unutra. Očigledno počinilac je gospodar Senki iz Velekraljevstva. Wow! Vi jednostavno ne prestajete da uništavate stvari. Hej, bar nije bio duh. To je olakšanje. Nemoj mi reći da si poverovala u tu glupost. A, to je bila sjajna dedukcija detektiva amatera. Prekasno da bi napravila bilo kakvu razliku. Ču, Maru Maro. Hrv!
Nadam se da si naučio lekciju iz ovoga. To što nismo odrasli ne znači da smo manji ratnici. Inače, nismo se ni oznojili. Hajde, krećemo. Idete kod kralja kao što sam obećao. Čim su saznali ko sam ja, vrata su nam bila širom otvorena. Pokaži malo zahvalnosti, ne bi bio slobodan da se mi nismo pomučili da raščistimo one lažne optužnice protiv tebe. Upravu si, strašno mi je da mislim na to. Najvažnije je da smo svi živi i zdravi i da ćemo možda čak dobiti i nagradu za rešavanje misterije. Ako odluče da mi daju nagradu, dragi volje ću je podeliti sa vam. Nagrada koju očekuješ za Zolinu istragu. Ne. Stigli smo. Sljedeći put u plavom zmaju. Što ne vidi ništa osim viteza majstora, čak ni svoju hranu. Vitez majstor? Mislite kao vitez majstor? Svi, okupite se! Sačekajte, ovo nije vaša domovina, naša je. Mi moramo da je zaštitimo. Šta se ovdje događa?